mislim je to, na misketovu stranu, znači ovo gole ili ti svejedno je. A ti mi hvati slob, nemoj da praviš dole slob, nego slob uhvati, oni preuzimaju. Ako bude, znači probaj da sklizneš, ako preuzmu, da odigramo 1-1. Da ti odbranu dobro bude. Za tebe da bude djema. E, ako bude zona, ako bude... Može, ako ode na Milošovu stranu. Da. Miloše, ti prođi, a ti mi pen da dođi u pitanju. Ajde, možda. Ajmo, momci! Ajmo! Ajde,